puno je. Prepuno. Kao obično. Šta je ovo? Gde je osme? Ljudi plaćaju da gledaju. Razvedri se. Svi te vole. Ne javim. Biću ne. Polako, polako, upravo dolazi. Najbolja živa pevačica na ovoj planeti. Da ne kažem, jedina živa pevačica na ovoj planeti. Razumete? Jedina najbolja. Beži, budalo! U redu, samo mirno. U Kosmos baru nema prevare, samo najbolje i samo živo. Nema androida, nema mašina, pravi ljudski glas. Zato i piće toliko skupo. Idi, čoveče! Ne želim postati ti, a refren.
Ko je ono za stolom u sredini? To je Han, lopovi krijumčar. Zašto pitaš? Brzak je. Policija bi se složila s tobom. Traže ga po celoj federaciji. Onaj tip pored njega je ubica. Čuvaj se. Samo sam rekla da je brzak. Zdravim, gazda. Nemoj da si mi zaspao. U mojim godinama. Pripazi na lokal. Idemo. Idem sama. Nećeš da te otpratim. Nemoj, molim te. Dobro. Laku noć. Kan želi da te vidi. Sutra pre otvaranja bara budi tamo. I nemoj da mu tražiš novac. Nemoj uopšte ništa da mu tražiš. Thank you.
Već si došla? Pa još je rano. Danas si vrlo zgodan gazda. I ja zgodan. Sviđa mi se tvoj nos. Da nećeš povišicu. Slušaj, ako si ozbiljno mislila to za moj nos, idemo posle kod mene. Ako nisi, sram te bilo. Thank you.
Reci je da se skloni. Zašto? Ide mi na živce. Dođi. Igramo ili ne? Ti si na redu. Ta žena smeta. Šta je, bojiš se? Nismo ravnopravni, dvoje na jednoga. Sad je dobro. Počinjem. Piće za sobu 23. Nije hitno. Han, hoćemo li večeras biti sami? Večeras smo na Altairu. Tamo je opasno, Han. Počeli smo da radimo sa ženama? Ostavimo se. Moram na Altair, trebam lova. Povedi me. Han, vreme je. Čuvaj se. Čuvaj se ti. Rekao sam ti da ništa ne tražiš od njega. Han brzo zaboravlja. Ja ga poznajem. Thank you.
Pre nekoliko časova na Altairu je sprečena pljačka u rudnicima tritijuma. Došlo je do oruženog sukoba između policije i pljačkaša, pri čemu jedan od njih poginuo. Dvoje pljačkaša je još u bekstvu, ali su identifikovani. Radi se o poznatom krijumčaru Khanu, a s njim i devojka android sofisticirane klase. Veruje se da će oboje uskoro biti uhvaćeni. Ostanite s nama, upravo dobijemo snimke sa lica mesta. Dobro je što i tebe nisu upleli. Čuo sam sve. Nije mi žena. Otišao je s njim. Smiri se. Svaki čas može da dođe policija. Uhapsi će tako budeš pričala takve stvari. Han je ostao, čuješ? Čuj, imam jedan predlog za tebe. Otkad si otišla, bar mi je prazan. Bankrotirat ću. Dođi opet da peš. Ne mogu. Ma, u stvari, ne radi se o novcu. Nedostaješ. Ti si tako dobar, ali... Pa, imam i lep nos. Pristajem. Ali samo ću pjevati, ništa drugo. Naravno, čist posao. Thank you.
Odlazim. Čuo si šta kaže. Pusti me, Vikaču. Poljubim. Policija. Dođite u Kosmo bar. Ovde je Khan, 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 Khan. Došao sam po tebe. A policija? Ideš li sa mnom? Volim te. On je. Ko je ona? Ona radi kod mene, ta propalica ju je napala. Khan! Mir, jel te povredio? Vratio se zbog mene. Ja sam mislio. Moram za njim. Thank you.
Završeno je suđenje poznatom krijumčaru Khanu. Nisu pronađene nikakve olakšavajuće okolnosti. Khan je pogoršao svoj položaj, tvrdeći da ga neće zadržati nikakav zatvor. Presuda, doživotno progonstvo na veku. Jesu li te pustili kod njega? Jesu. Danas idem na Vegu. Luda si. Vega je kažnjenička kolonija, može ti se svašta desiti. Hanu je potrebna moja pomoć. Ako ostaneš, daću ti sve što imam. Pazi, ja sam sad bogat čovek. Mogli bi da se povučemo na neku pristojnu planetu. Ne svećaš. S Bogom, žurim dalje. Ipak, Khan je uspeo da pobegne sa Vege, posle tri pokušaja. Ona ga je pratila i više se ništa nije čulo o njima, osim pesme.